Dobrodošli na radno vreme, na radno mesto. Bre, daj mi pepeljaru. A čiji je onaj poklon sad? Koji poklon? To je tvoj brat, gospodin šef. Meni? Ne te. Nego? To je poklon. Što je tvoj poklon kod On nas je u stvari kupio kecenju, a za drugu radnicu koja je šiša. Slušaj, ja sam kada tražila za mene i za Ljiljanu, njih dvoje su bili tu. I zašto on kupio A samo verovatno misli da menjamo. Dok ti radim ja... Ma bre, daj mi pepeljaru. Svi da se potroši puno, je Da ja tražim Ja sam tražila i za tebe. A nije valjda kecelja, to je poklon. Evo ti ovo daj dragici stranko nije. Rekao, što ti tražila šefe? Ja sam tražila i za tebe i za mene. Kecelju. Jaj, si šlihtara. Tebi, a meni? Ja sam tražila, to je ja rekao za mene i za Ljiljanu. Dobro, on je donio samo tebi. Ne, on je donio jednu da se, dok ona radi u njoj, dok ja dođem. Ja sam to rekla. Ajde da vidimo. Ajde da vidimo. Ja sam to rekla. Samo u Draginju rekao. A treba je da daje Ljenju, pošto ono prvoj sve ne rade, on može mi koliko mu ne bi ponisio. Tek sad danas sam vidjela da te stvarno voli tata. Voli je, ja šta vam pričam. A Draga mi mrzi. Mene organski ne pomoći. Ne, mene vidjela se Znaš ti kad meni kaže ono što treba da radi, on viče meni. Viče, ko pomogni, reku šefe, koji hvala sam celu kuću pauku i vi me terati sto da me vidite brišete. Ja ću morati da ju se šlihtarim sad, jer ako mene tata ne zavoli, to mi ja sam najbolji. Nego ne mogu da ne znam tata, znaš, ali sam 5 godina stari u mene, glupo, brate. Ja ću da trebam svoju varijantu, brate. Ja ne znam da šta je stvarno. Ali i ona do tu se voli tatu najviše. Tatko. Pa ja sam to rekla. Ajde da vidimo iznenađenje. Možda ima i za nas. Možda ima novine u njemu. Molim te, slikaj ovo. Možda imamo za nas. Jao, kako je vešala. Lele. Ništa ste ljubomorni, pa ovo je da se ne razbolim još više, meni svaki dan stomak mokar. A meni je obećavao kao šulje, nema nigde po šulju. Dragice, hoće da bude na YouTube u internet, samo da ti da. I tebe ne krivimo. Ja budem na ovo neka stara kecelja. Šta je to? Evo ti je uzeo da razbol od mi. Ako je, briga me, neka samo da mi ne bude mokar stomak. A ovo mora sve ti da si nešto smislio, a? Daj da vidimo poklon. Daj da vidimo poklon. Da vidimo poklon. Poklon. Tiho je strici, a toliko ste se jadni pojeli, jer ste mislili da je nešto od...